лайфу самого взима за сад. На стартом стриме. Что? Да. Кого ми јуче устро, то три. Нико, па нико, знаш што се десило? Ми смо били немце, знаш? И не сме имали хилинга, и Джек се, да, да, јако много хилинга сме имали, ал тако мечде. Baš puno healinga, posle Nemaca smo imali baš puno healinga, imali smo jedno 5 jeplova. I brate, mi znaš nešto, Mađi tu lutao, znaš, tough od Nemca. I mi znači ono na otprilike 150-150, razumeš? A ovaj Jax bio na 0-0, razumeš? I tu njega gengali ovaj Honey Bully, ovi znaš njegovi. I Jax osa skoro skroz bez healinga, brate, morali da mu podelimo healing i na kraju nas oni ubili, zato što smo imali po 2-3 jepla. Nismo mogli ništa. Mi smo imali po 40 gaplova na prvom borderu. Jeste umrli? Ja, na borderu, na bo... Čekaj, čekaj. Nemoj mi reći da si išao na border na Noenčancu. Druže, ubili smo 3 tima na borderu, skontaj. Sad ubijem Mađi do ovde. Ne ubijem Mirko Rakna. Nisu ih oni ubili, jer sam igrao sa rekom... Ne, dajmo, drago, ba. Ko, ja? Da. A mene Ambuka iz kanala, ba. Al loše igram sada, nema veze. A je mnogo se znaja likova i tako da. Sad ćemo da imamo koliko me gleda ljudi. Gotovo, mora već 30 da ima. Znači, mora već 30 gledalaca. Ne za 5 minuta, brate. Mod, mazid. Mazid, mazid, mazid. Sad ćemo da ga dodamo. Pusti me. Eto. Mazid je sada moderator kanala. Eto. Znači ove pare ljudi što sam stavio za Dead Addera, to sam sve potrošio bio bukvalno. Na gluposti. Kupio sam Euro Truck, kupio sam, donirao sam malo Jaxu i sve i svašta, tako da ono, ja nemam ni sad ni 2 dolara. Donirao sam i Flashu, donirao sam Mix i svima sam donirao, tako da nemam pare. A zašto nisi kupio Spinters? Opa. Ljudi, igram sa 5 CPS-a u practice-u, tako da nemoj da se ložite da me killate. Šta? Aldo, ali te kila neki ćemo. Da, zašto nisi kupio Spinters? Šta je to? A igrica. Ali ga nosim s 5. Ne, ja ne znam igrat s 5, ja ne mogu da imam tako sporo kad lik ćemo. Znaš koliko mi je teško. A s koliko inače igra? 11. Meni je sporo sa 10, brate. 13, 14. Jesi me ubio, jebem, Emilio. Mislim da te ubije. Vesel, ali nije, nije, nije. Gle sad play, gle sad play. Evo ga, Jax ušu u hub. Gde je Jax? Ušu u hub. Nije. Nije. A brat ima 6 minuta, ustaće kretjen, sad ću da ne im se... AHAHAHA! Kaže, evo ga ušu u hub, nije. Ja, click for counter, sad ću ga kriti. Sad ću ga mesedat na Instagramu, jebem mu sve njegovo. A ovo je rekordano, tako da... Streamano i rekordano. Streamano i rekordano, ovo je dovoljno, prvo da se dobije pene. Nemojte, molim vas, bojim. Sad će biti streamano i streamano, kad i ja startam stream. Tako da svi sa neki će ovo kajamo, nemoj. Neee, sad mi samo to fali, 21 me gleda. Jax je bolji, nije bolji. Jax je shitter. Sad ću ja startat live call. Ljudi, znači 5 TPS igram, znači na practice opet igram. Tako da... 20 gledalaca, pa to je to, sad se polako puni. Bude li došao Jax, zapalit ćemo kuću. Pa igra sa mnom normalno, jeste li vi normalno? Nema veze s tim, nego što će streamat. Pa streamat će normalno da oće da kodinam. A ko još gleda Jax u stream pored Nakićevog? Da, iskreno. Da, majke. Ali stvarno, ko bi još gleda Nakićevog pored Flashy? Ko još gleda zadrugu pored Second Life UHC-a, ne znam ja. Babe. Babe, da. Babe, tako da Frizehov fanbase, babe od preko 70 godina. Gledaj zadrugu. Nije od 70 i 3. Jaa. Jesi vidio na kanalu Frizeh kolika ti ono prosječno godišta ono, znaš? Nisam, brate, nisam. Nemoj ni da gledaš. Bolje nemoj da, brate, baš ćeš se razočarati. Da, jebi, brate. Uuu, kako se punila. Linki malo si ga silovao, šta? Nakić je bolji od Kuazbija. Eh, ko bude pisao nešto za telefon, dobije blok s kanala. Za koji telefon? Za bilo koji. Znači samo da pomenu to ime. HTC One, najbolji telefon. Najbolji telefon, Mate 10 Lite Huawei. Je li tako me reći? Ko ima Mate 10 Lite? Pa ti. Pa nemam ja Mate 10 Lite. Nego? Ne da ti kažem. Jaaa, ma znam da ima, znam, rekao mi. Nemam, brate, vjerujem. Neđe da se pravi. Start streaming, kartu. Imamo... To mađe, to mađe.
Šta ti imaš, koji ti imaš Naki, telefon? Neki Samsunga. Nakić ima P10. Ne, imam P10. Neće sigurno Huawei ima. Druže, logično ću Huawei, nemoj da si glup. Ma ko je najveći, telefona, najveći brand. Jebem ti Huawei. Najveći brand. Ja sam imao loš Huawei. Ma sranje je, kato Huawei. Ajde, nemoj da se sereš, ratarde. Imao sam Huawei, nemaš kato loš Huawei sam imao. Reci me, Emiću, da mi je crko PC. Linux u crko PC. Kome je? Linux. Ma koga jebe? Ne laži. Boga mi. Ali prešli mi imam, bret. Kako daram sa 5 CPS-a? Da igram ađe da ovaj game s 5 CPS-a. Moje, pobedit ćeš sigurno. Linux je... Pa možda. Daj, Jack, ti Nakiću ne me zajebava da mu je crko PC. Laha. Šta je tu loše? Šta je tu loše? A šta je tu loše, glupi cigan poz, jebote. Poz. Ibor Ejiz, brate... Ako me bude Ibor Ejiz ubio, opet jebaću mu mater. On je loš, brate, ne znam. Loš je, majmune, bio sam jedan mis. Ti mi je loš. Znaš šta se, znaš kako me je ubio juče? Ja sam bio full iron, sharp 1 dia, on je bio full dia, no enchant i dia sword. I ubio me sa 2 i pa. Šta ti sad napravit, kad se vraćaš? Šta sad si ga podio? Šta me ovaj jebe? Jack je trenutno u krevetu, verovatno. Vraći se on za sekund, vjerujte mi, ulazi u game za 2 minuta. Ulazi u game za 2 minuta. On ne bze kasnije u game u 12 sati da si bolj. Oće, oće. Ovaj game neće igrati, rekao mi je sad na Instagramu. Aaaa, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Ne seri. Na, seri. To kaže. I još team invite, invite, na server, ve. Evo ćemo sad matiti. Ulaz, ušao je, s, ušao u tim Boga. Boga mi ušao. Hello, hello, hello. Šta sam pisao u chatu? Mutet, mutet. Jel ti napisao na Instagram, sad ću mu još reći da lažeš za njega. Kako se vi bar stiči? Pičko jedna smrljiva. A znao sam! Jo, koji si tryhard, gdje si bio retarde? Dek se! A, bio sam na stomatologiji, brate. I bio sam odaj noć jedno 15 minuta. A 30 minuta ostalo da je sela. Ja trčo, oču u granat. Nisam ba, nije, ona, postala nas kući, jebio imam mati. Reši sam sve pješki. Kako sam se samo znojio. Dek se, dek se. A ti znak ću pička najveća, ona. Prš, retarde, jedan, 10 minuta je bio ovdje u HC, ja znam da ću dođi. Mostar, jebim ti mostarski krst, onaj gore, što više. Što, šta, to smo sad mi krivi, bre, smradu jedan. Znači ću, vjerujem, ja znam da taj... Eto, da boga crko njih, ja tako popiš. Taj nebze kasnije na UHC, brate... Pa da, pa ja mislim, brate, da, ono... Pa ne, ti ne misliš jer si ušao tim s Majidom. Vjerujem mi, ja sam znao da nije, da će doći. Triple R za ovo, ohohohoho. Mađo, moramo da vinamo i nad Jacksu koji je peder. Ajde, Jack se zamoli Macrossera da je nederom. E da, aj boga ti. Biti u Nakiću, nether off, pišemo sad svi, nether, nether, aj pišite nether off. Kako sam trčao NSR? I ti meni nešto kaže da sam lajkar. Pa ja sam znao da ćeš doći, brat. Solo, solo i bore iz, nemoj. A zaboravio sam NSR, što najgori, zaboravio sam. Jesi li? Ja sam mislio da nisam uspio. Čoda, on bilo, čoda, čoda, ko je reći to? Čoda, Black Crystal, a ona i... And Black Crystal. Da, da, da. Zašto? Ne znam. A koji čoda? Tako se, Bobby joined your channel. Danas tournament na SL 1v1, ili bili još si ili novi, tako imate glasanje. U pola 8 dobijat Nitro Gaming rank o vina. Pa kada ćeš mi Nitro Gaming rank da im pare ba. A Jack se, molim te, nemoj da streamaš ovaj game, molim te. Prima jasko. Šu pičku materinu. Evo, vjeruj mi, blokan ćeš biti, evo, posle ovog, evo, posle ovog UHC ćeš biti blokan, jasmin, eto, boli me kurac. Nemoj ti se nazvat. Čuj ti, ti smrade, ili mali čarovi. Pičke ste svi koji odete kod Jacksa, jebem vas usta. Idite kod Jacksa, idite, ajde, 34, to svi idite. Jebem vas usta. Gledaj, znači ja ti ne gledam stream, tako da mogu da odem. Jebo vas one. Druže, isto zlato čovjek da deli besplatno na streamu. Samo je šal. Nemaš moder, si neaktivo, nemoj da seraš, brate. Sad ti još oti. Kakav retard jebote. Dođi mi na stream, vidi ga, vidi ovog sad što sad.
A šta ste... 22 gleda, jebem vas usta. Druže, pa svi odu kod njega, vidiš, jebem ih. Evo, znači ti 12 što su otišli, jebem im... Mrtve majke, eto, svima koji su otišli, da im jebem. Eto. Jebo vas Jax. Unsubajte mi se s kanala ako ćete ići kod Jaxa, eto. Ovih 18 svaka čast. Ovo jedna. Šta to? Nema nedera, to bar tabla enčik. A speed potions? Flashy radi se banner. To, 12 gleda, nek 12 me gleda, to je to. Nek njega gleda 500, to je toliko zanimljivo, a on pjedar nikad neće da raida. Sad ću da mu zapretim, jeba ću mamu. Sad ću mu kažem, budeš li umro pre mene i ne raidaš me, eto, sad ćeš. Jaxe, budeš li umro pre mene i ne raidaš me, eto, znači... Blocked user si. Blocked user si, znači... 100%, eto, boga mi. Imao sam 45 gledalca, sad imam 14 zbog tebe. Retard je da. Znači, ako ne budeš ovaj... Raid. Ne mogu da nađem Majida, nemoj da me nerviraš, hoću da li imam room, ali ne mogu da ga nađem. Gde je on? Eno ga... Kako jebem ga usta. Rekao sam mu sve sada. Sve smo rekao se. Rekao sam mu, ako me ne bude raido, ako umre pre mene, eto, boga mi. Nemoj, ja mi si okej. Blok ti uzem. Uuu, idemo na treći border, ili čuješ? Treći. Pa kako hoćeš, na prvi? Ko je joinio? Znači da napiši da me vajte sa emali. A ne vredi ti brate, ti imao dvoje. Kako ti ide Niko? Ne veze, sad napiši. Nemoj te na TS. Ne. Nemoj. Nemoj da šalješ na TS-u! Znači mi baguje komp. Baguje komp. Moji. Sada kamo rana mi je sitovo kolo. Dobar kompjuter. Da to neš, znači što napiši da me vajte sa emali. Brate, ne mogu da napišem. A neće nikog da vajte list. Nikog ne vajte list. Volodejo. Poz. Vladejo, poz. A ne, Jax odgovar. A koji su oni border? Joj, ako su poz. Tekstura je dinamika. A koji je to scenario? Ja ih napadam sigurno ako su oni poz. Pa ima i triple ors i... Jelkin i bet, backpack gang se zajima. Ruksak. Pa kada se minuto bol? Kako, Dejo, kako? Zašto? Čak idem do Nedoxa da im s kim igra. Ja išao heo, da ne bi zel spoga. Pa ne možeš si. Jel igrate UHC? Ne igramo, nismo stigli, aj ne bi, igramo LoL. Dobra, aj. A jebo, mater kad dojeno pogrešan room. Gdje je izgledao film? Ovaj gleda Majid neki film ove, švedsku akciju. Gdje je? Zaspo. Enable Hendrik West. Koliko imaš friendova, Dajte me za friendove, znači svi koji niste, znači Naki... Imam desetak možda. Sam ću ja da dobim, 90... I dva. No problem. Ja imam 92, da što sam famous. Ili ima Nightbot, nema Nightbot, morat ću napraviti ovo. Evo sad mi je, i sad i Majida više gleda. Znači ovaj Jax upalio stream i još Majid došao i shareo svoj link. Napravit ćemo Nightbot, aba. To najlakše. Bolan. Ok, she crying every single night. Damn. Jo, ja dobijem sad da je puno mi se da tražim sugar cane i kožu, ali boli me briga ti što naći. Da, sve ću ja. Ja sam najbolji igrač. Nemoj meni, odgovarat. Jo, izvini šefe. Alo. Tako Tarek zove ovog. Nemoj da ti pljusku da ne. Tako Stefan zove ovog Tareksa. Šefe kaže. Mađo, ako ne vinemo, najgori smo. Nek se zna ko je gađa u kući. Da, izvini. O, ja še je promič. Koliko si visok, Mađo, da? 1.85, ne znam, nije. Joo. Nisam se dao na mjeri. Ovo je glava ti ocije. Ko je to, Joyna? Jack se rad. O, ja še je promič, ne znam, ne znam. Koliko si visok, Nakić? 1.85. Brudu, ko je? A ja sam 2000-ito. 2000-ito. Ti si 2000-ito, jesi lobi, ne? Boga mi. Što bi lago? 18 godina imaš. Da, sad punim još malo, s rođenom će mi još malo. Ide li igraš Minecraft? Da. Pa znaš da sam stavio komp tamo u salu za rođenom da mogu igrat Minecraft. Dok oni slave.
Oni slave tvoje rođendan da ti igraš. Da, ja ću igrati imati to. Ja ukao kad ću sadi, još bio žel biti u HC. Šta? Tvoje rođendan? Ajde, ne prećemo za tebe. Ja ću... Ne, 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 pa u 9, pa u 9. U 9, u 9. Ima na SL-u nešto. Alo, a kad je taj turnir za... Večeras. Uf, igram. Pol 9. Ne, pol 8, pol 8. Igraš mađa, igraš mađa. Ja bi da trošim sve dragocijeno vrijeme radi nekog ranka tamo, ha? Ja, da, da. Ma jebi ga, ja nisam u BG. Gde nisi? U Beogradu. Nego? A idem kod brata. Nisam ni ja u Beogradu, ja sam u stavu. Nisam ni ja u Beogradu, idem u Irak. Nije brate, ali dobro. Volim. A šipaj, šipaj. Nemoj da će sad čovke pre ispod 20 Apple-a. Koliko ti imaš? I 10. Koliko imaš sreće? Koliko je 10? Dobro, imam 12. Znači ja sam bolji igrač. Ja mi je znaš o ledera i ko... Kraske, s kim si ti u timu, debilu? A? S kim si ti u timu? Jedno ću da umrem s kim god, ja sam tako da sam solo. Pa da, pa onda ćemo ja i Majid verovatno. Glupo je to što stavili u 12 i možda 2, brate, ju. Isto spektral druža. Malo je flera, brate. Mislim, nije malo, ali... Glupo je, bolje da je FE. Ljudi, vi ste doktori koji gledate mene. Se igra. Ovi koji su pobili kod Jacksa, jebi ga, šta da im kažem? Ko gleda tebe, ja gledam Flash. Pa da. Pa da, znači Flash i došao shareo link. Jacks upalio stream i to je to, nula gledalca imam. Nula gledalca. Maži, idemo na border, jesi čuo? Stream treći, na drugi, na drugi, drugi, drugi. Ja majnam na 2000 i 1000. Ja na 2000 i 1000. Moram koži sugarke inaći, boga mi ja sada krenem da tražim. Pusti je pleba. Imam dovoljno. Koliko imaš? 15, vidiš. Neću da ne nađem ništa. Da, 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 treba bolje bukove jebati. Imam i ja 15, znači idem i ja 15. Ok, sheep crying every single night. Kako pjeva ovaj Aleksandar Nakić? Najlepši, tako. Boga. Mi je jučer donirao, prva donacija na mom streamu. Aleksandar Nakić tamo na PayPal piše, Svarno? To su najbolje donacije. Alo Nakiću, koji je tebi PC, koji ti imaš PC? Ja? Dobar. PC koji imaš, brate. Pa koji? Koji kako misliš koji retarde glupi? Ja pa dobro, koji procesor, Link. Koja grafika? i5-4690K. Pa da. Šta? Dobro. Šta dobro? Da? Ma puši kurec. Ok, she keep crying every single night, that I... Viš kako pevam X-a, znači X-a samo znam da pevam, mislim ne znam ni njega, ali da glumim da znam. A znaš ti... A, da ti ne kažem, zato je family friendly content, znamo pevam. Brate, viš kako dobro pevam, šta pričaš ti? Samo family friendly. Da, kurac. Ja, slušaj ovog debila Jocketa. Koji si ti bolesnik Jocke? Imaš ti kože? Ne. Evo imam jednu kravu. Eto, nije bitno toliko krava, bukvalno 7 krava bilo. Svi pišu, ne znam, prvo do kanala za 30 eura, niko ne zna pravu cijenu koliko, za koliko za onaj kanal. Edo ti kada, ne još ti reći. Jo, Mađic Atić prodao opasan kanal. A svi pišu, Za 70. Verovatno tako nešto. Pa čim neće kada njega prodao za 10. Koliko košta onaj kanal? Vjerojatno ga za 10 eura. 100 dinara bi ga plati. 100 dinara. Okej, ship. Znaš ti da sam ja mislio kada kupiš 1000 subova pre, pošto niko tad ništa se nije razumio YouTube, da se dobije 1000 dolara, čak. Ja sam pre mislio, a to je 2014. bilo, još brate, tad niko ništa nije znao o YouTube. Mislio sam da brate, kad skupiš 1000 subova dobiješ čak od 1000 dolara. A dobro. A dobro brate, nije to ni toliko daleko, ja dobio 500. Očekivalo je 100 tebe. Šta od me, druže, Niko, šta si ti tad znao, bogat, nisi znao tad ni daš loptu došli. Da, sam znao sve koliko se zarađuje i u Srbiji, u Bosni, u Sugi. Svaka čast, svaka čast. On je gledao od svih koliko se erbi zarađuje. Okej, šifro. Ne, gledao je od onog ko bi rekao koliko se zarađuje youtuberi. Ko bi rekao, koliko je on propao jebot. Koliko zaista zarađuju balkanski youtuberi, ja gledao takve klipove i skontao sam koliko. Evo ti moj sugar i moj leder, uživaj. Sada i ja toliko zarađujem. Aaaa, ne. Joj, Mađi, gdje? Šta ja svoje sve, ono, ostatak. Koliko to ima? Šta ostatak, druže? Daj sve bukove. Hvala, Nakiću. Imamo previše... Hvala, hvala, hvala.
Nakću, ja te preporučujem da ideš ti na MC Market kao čovjek. Evo ti pola bukova. Koliko? Eto ti pola. Pa nije, nisam još završio. Pa eto, onda koliko god napraviš daj mi pola još. Šta sad, ako na primjer budem imao 19, a ti 15, ja da ti dam 9,5. Ko ako napraviš sada 3 buka, ako napraviš 6 bukova, daš meni 3, ne primjer. Da, razumem, zajebam se. Ti razumiješ. Svako svoj enč, prvi rekao. Evo ti. To je to, brate, odlično. Imaš vod, pa reci rekao. Da, tačno, ajde. Evo i tebi, ako hoći da napriviš. Ej, kako se, kad sam dobre duše. Dobri mađet. Dobri duh mađet, satic. Mađet, je li zabranjeno doksanje na tvom streamu? Ej, ali even of all, jest. E, ja majnam na 2... Ja majnam na 2200... Kad je jes rekao malo pre Aleksandar Nakić, kako lepo pa. Dobro, te bukvalno najlepše pevam. Moj jebeš kje. Druže, najjače sam. To što ti imaš nešto proti. Ma ne. Brate, mi ja i Flash je vinamo, imamo 19 bukva. Ma da, stupo se. Da, dajme. Ne, seri. Alo, Nakiću. E. Znaš ko je novi Vajzox? A znam. Znaš ti da on ima najviše killova na SL-u? On i Varius. Imamo sam ne zemlje, da. Znaš toliko on ima killova. Prdno. Ti rekao prdno sam ili trudan sam? Ne, prdno sam rekao. O da, kod nekja mrrr. Sljedeći ne pravi, sam ti bada reža deadne. 21 gleda, hvala svima puno koji gledaju, svaka čast. Ajmo svi kod Maja, evo kod Flash. Jebim ti mater. Ljudi, znate da ćemo mi vinati, logično, šta gledate i Jackson, znači ja i Flash i još imamo puno bukova, to je to. Rešeno game. Ovi ostali ne moraju da igraju. Da, polagano. Samo još Mineshaft i to je to. Aj gled, uđi u stream, Jocke. Uđi u stream. Sečki. Prvo da te nađe. Evo ga, stream. I šta sad? Aha, lol. Jesi vidio? Samo još, rekao sam, samo još Mineshaft, izmajno dva bloka ispod sebe i Mineshaft. Lol. Au. Au? Lutski. Lol, brate. Ja sam ti rekao, ja to su te sretne korde. Ali ovdje je manje više velik. Game rate. Mineshaft rate. Ma, zajebiti ovaj stream od ovaj kod Flashy. Jesi li kako igra profesionalac u HC? Evo ti dva stringa. Jesi čuo koliko je Hasan opelješio jednog lika? Koliko? Uzeo mu $100 za par epizoda. Sorry. Koliko njima subova? 1100. Koji Hasan, Svojić? Pa dobro, to je normalno ako će 10 epizoda. Pa ne znam koliko će epizoda, ali opet uzeo mu je $100. I snimat će, ali ono, opet $100. Najjači sam u HC igrač na Balkanu. Da, ali da mu zmeš da 10 epizoda unaprijed ili kako. Ma da, ja u životu ne plašio nekog da mi snima epizodu na serveru. Dobro, to vas... Da. Našao Diamond je 100%. Pain of Art. Ne znam izgovorit, pa neću ni govorit. Arthropods, valjda mi. E, opet Pain, adje stvar, reću Pain sam. Druže, koliko sam imao, koliko sam... Ovo je bukvalno jedan od najsrećnijih momenta u mojej Minecraft-skani karijeri. Ome, holy shit. Tamo tvoja Minecraft karijera je velik. Mnogo. Mnogo veća nego tvoja. Uuuu, rešavaj mađina! Alo, neki ću, znaš kako sam ja čuo za tebe? Kada? Ja ušao na Paki kanal i kaže... Ja volim da igram Minecraft, napravio sam novi kanal i na njemu ću snimati Minecraft, ali života mi, tako si nešto rekao. Da, na takvi kanalu sigurno. Jesi, života mi, misli da si obrisao taj klip. Ne. Ha, klip. Šta pričaš ti, Jocke, si ti normalan? Ja pričam kako sam saznal za taj kanal. Što ti tamo nisam se snimao, pa ti si hiljade mogao zarađivati. 1000 eura. A buda! Zašto sam sjebao AdSense account i sad ne mogu dobiti nijen dolar. Sad nema šansa da se vrati. Sada snimam... Hej, si marketa, neko će ti platit opet. Platit će ti ko debile, šta ti? Platit će ti $30 za epizod. To je 30, druže, ne dam za ispod 100.
Oh, you sheep crying, sheep crying every single night. Daj sad upadnem u lavu. Ne do bog. Pa ne znaš, nisu... Letat će kompjuter kroz prozor, ljudi. Subovi su mu na private. Mladi cacic. Jesi ti onaj popularni, onaj Flakjuši, onaj što znam da igra Minecraft? A? Nije. Nisam, taj ja ne znam igrat Minecraft. Ne znaš, bogati. To je laka igrica, kako ne znaš igrat? To znam i ja. Ti ne znaš igrat. Mi se moramo na... Ajde, vidjet ćemo u 8 kako ću da odigram. Kad? U pola 8, kad već, u pola 8. Bruže, pošakamo da će ovi na taj turnir. Sklajmo da će ja. Ja sam bestu buildu, iskreno. Šta mislim, nisam onaj David Dax me ubije. Ne znam ja kaj imao 2400. Aaaa, sveti, sveti. Ne znam ja ko se znoja, ko nije. Sveti, jedi. Mađo. Mislim da si se znojio, mislim da si se znojio, ali nisam siguran. Sitav dan si streamo, ovo nije ti niko gledao na meetup si samo igrao. Najgori si smrljivko, vtf, nemoj da smaraš ti debilu. Najgori si, Tony. U čemu si bolji? Ne, nisi bolji, Tony. Tony, gledaj, Tony, pričam samo o likovima koji ne hakuju, tako da ti nisi bolji od mene. Ne vidjet ću, danas ću te ubijem koliko već put. Brate, bukvalno Tony će danas dobiti ban, ako bude igrao to. Što on hakuje. Koji Tony? Ghost Clinter, znaš njega? On hakuje. Ali je random, brate, nikoga ne znam, vidiš, ti ga ne znaš. Znači, ono. Random si, Tony. Pa znam. Šta se smeja ovaj Jocke, jebote? Nasmejani. Koliko imaš lijepo? 15, isto kao i ti. Koliko? 15. 15? Ne, ja 15. Nego? Ja imam 7. Imam 27. O jebem u mater, kad dobijem na ovom pikeksu smrdljivo imam breaking. To me najviše iznervira, pre bi volao Bane na Sordu nego na pikeksu imam breaking. Ajde, rofl, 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 rofl. Znam šta će rofl. Znam. Rolling on the floor laughing. Ovo? Ja, sad će mene Mađit da uči izreke. Engleske. Joj, Mađit. Dobro, kada će ta izreka ne koristi? Ja sam best EU. Ja sam najbolji u Evropi što se tiče engleskog. Best EU. Jebeš kevo? Real Mađit. E, sad ću se to kad sam jednom rekao, pošto je Mađit sad iz... Znači, on navija za Real Madrid. I sad sam rekao, znači, Real Mađit, kapirate, pošto on navija za... Da. A tako, Mađit, evo i Diamond. Sad sam prebacio za... Ti navijaš za Real Madrid? Pa da, ja sam se prebacio za Juventus, a Madrid još uvijek nije. Jebe još Juventus. Uj, ali ti može neki kit koji navija za Barcelonu, a? Ne, brat. Pa nisu valjda brnali? Nisu. Oni je haos full dje, brat. Ko? Ja. Meni jedan fali. Nisu još full dje. Ja, okej. Nope my kill. E, sad ćeš tog highlightsa, nope my kill. Kad si stavio Ljubomir u blokove. Viš koji sam ja fanboy, Madrid. Aha. Dao si Ljubomiru ili Nedoksu, ne znam. Brate, koliko ste vi bili greedy za killove tada, jebate. Kolo ono, da! Mi smo znali da ćemo vidjeti, nisam samo ko će imati više killova, bukvalno. Pa da, ali bili ste svi greedy onako, baš za killove, jebate. Željno, djeco, šta ćeš? Da, highlight. E, kad je Foxline igrao. Da, kad je govorio ono samo za highlight. Uzo sve killove, čovjek. A pre nas ulovog, znaš kad nije ono pisalo ono Teams left i to, on kaže vidjeli ste Team of 4, neki bio Rush Game, znaš? A nisi ti igrao, nisi ti igrao, igrali Boris, Nedox, Ljubo i Foxen još jedan. I onaj makro. I oni vidjeli i kaže Foxen sad ću da okačim na Facebook stranicu, kažem vidjeno sam FFA. Kapiraš, pošto ono. Da, dobro. Daaa. Daaa. Ali nema Diamonda. Pa, druže, ti kad voliš neki klub navijeće za njega bez obzira na sve što... Naravno se zajebam, ljudi navijem za Real još uvijek, chill. Ali Juventus isto je tu. Reci. Šta? Reci, ali za Juventus. Da, pa za Juventus sam od uvijek navijao. Znači, Real Madrid i Juventus na drugom mjestu. Da, od uvijek navijao. Od uvijek, boga mi, od uvijek posle Reala Juventus. Sjećam se kada su igrali s Bayernom, 2-0, on upravo i kad ih jebe mi mater. Ovo je Train. Kako je laki. Jesi full dija mađi da je? Treba mi jedan dija mi fali. Evo ti. To mađi da je, taj dijamant si je mnogo. Znaš da sam full dijamant? Ja, okej. Ne mogu sada da dam teksturu. Da, nema nigde šugara, jebem ti server mrt.
Druže, bukvalno sam full dia, već najjače sam igrač ove igrice. Nema nigde sugar. Ni pisa, prvo dajmo i zadnji pis, prvo... Pa može, može. Meni chestplate samo proče. Alo, nema sugar. Znaš kako me boli taj chestplate? U očima. Bode mi oči chestplate, ili imaš 8 diamonda viška? Aha. Mađe da imaš 8 dijasa viška. Imam, imam. Ne, sorry. Daj. Daj, ajde. Dobre! Malo me carry-a. Pa ne veze ljudi, nisam ja kriv. Znači... Prođ! Koji ste border vazovi? Pa ne dobijam sranje bukovi, brate. A jebo mater svoju! Tri chestplate za redom, nijedan nije proti. Izvini, mađe da nam potrošnih 8 dijamanata jebi ga, šta da radim? Ne vredi. Ne vredi, druže, ne možeš. Kad je sranje. Ez, šta je ez? Šta je ez glavanje? Glava ti Toni, meni piše ez. Majmun glava ti. Toni Cetinski. Jo. Oj, mazi, cac. Real Madrid. To smešno, jacke, bogati. To me dok saš. A dobro, šta? Dok se ima, evo. Evo 5 evin da, 8 evin dajmo da. Bukvalno mi daj 8, samo. Ajde ne sere da se naš opet 8 evin. Evo ti, dok si? Da, samo za tebe. A nije fajalo, jebem ti život. Ja mislim da bi već ono jocke trajito svinje. Bukvalno ako sad ne budem imao protection. To, brate, to Majid! Real Majid. Gde mi je dajmo pickaxe? To. Imaš li ovaj, Majide? Da nemaš možda 3, 2 DS-a. Samo to ti tražim i to je to. To mi treba. Tamo to i još 8, malo pre i još. Ne, sad mi treba, sad hoću pickaxe da napravim, druže, ne mogu ovako. Alo, odletao mi gold. Koliko dajmo da? 2. Nema mi golda. Od. Debil jocke. Alo, znaš na kojoj sam ga visini iskopao, nema ga nigde. Molim te, efficiency, molim te. Da bog da dobijem breaking. To. Ne, slučajno sam dropao ovaj efficiency pickaxe, a unbreaking mi je ostao invu. Sami se. Invi. Aha, a sam naj, imam najbolje fore, ako ćemo iskreno. Rofl, sad bi trebao reći rofl. Brate, bukvalno. Rofl situacija u pitanju. A će mene neko backsevat, jebat će mi sve. Ja pravim šar. Četiri, onaj, nekiću. Dobro. Jo, no armor. Dobro, pravim ja power 16 bow. Alal ti jaj. Šta? Još dajem onda lo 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 lo. Alal ti jaj. Ne seri, ne seri, mađede. Lažeš. Zašto bi lagao, brat? Imam triple ors. Pa nema veze što je triple ors, diamond rate isti, jesi ti glupe. Kao za hal, pred 2. A dobro jes, al... Pa 20 bukova, samo 2 pred buka, brate. Druže, bukvalno sam najgore bukove dobio. Ljudi, ne vredi ništa, ja da imam 120 bukova, ja ću jedno sharp 3-ku da imam i to je to. Nema priče samo. Pa ću imam sharp 4, trebao. Druže, nema šanse da imam... Bukvalno... E, jebat ću ti sad sve Toni. Mi barem imati cave. Treba mi četiri. Šta hoćeš, ajde. Hvala Bogu, treba. Najgori si. Druže, najviše power bukova uvek. Opet je, 9 main. Ajde gas stream, rapa. 45, dajmo, dajmo. Koliko? Najviše power bukova uvek. Ajde ugasi to, Toni, stvarno si retard, druže. Jesi Allaha mi, eto. Šta kažeš, Naki Čelo? Ugasi to. Evo, ova. Jesi vidio... Dobra, neću sad u streamu, neću sad u streamu. Minecraft level 12. Jesi mi vidio stream, Toni? Kad sam rekao, ono samo mi fali još Minecraft i ono... Evo, ga. Ono to mi je luckiest moment u HC-u. Ali zato su sad ovi luckiest momenti... Pasi. Jebaću ga, alo, ko je, znači, ko pušta taj live, znači, ubiću ga. Ja gledam... Majid, Majid se stopao sve. Uvijek sam vredi gledam svoj. Jebo me. Gledam svoj, kako bog. Što, ovog debila Jocketa. Jocket je bukvalno si debilčina. O, nema vez. Nema vez.
Tebi Jocke, evo, ajde reci ti, Flash, jel Jocke ima sličan glas kao Shomi? Nije bova, samo mi pita. Šta? Nema. Kako nema, šta sereš, boga? Evo ga, prvi čovjek koji mi je rekao da nema sličan glas kao... Bezaš, people are diamond. Kako me nervio ovaj Tony, druže, blokat ću ga, to laha mi. Nemoj, nećeš, evo. Ko je... Full Prot 2 Sharp 1! Full Prot 2 Sharp 4. Sharp 4? Ide je Sharp 5. Da, da. Ajmo coach, ja idem ja. Duže, nemoj Sharp 5 praviti, ja ne mogu Sharp 3 da napravim. Malo izbalansiraj to, sad ti imate Sharp 5 i ja Sharp 1. Ja pravim Sharp 5, ima imao ne 1. Hvala su ubili za donaciju. Opet nisam popravio to da ovaj... Opet nisam to popravio da mi ovaj... Znači će nemaš ništa R5 imat na UHC. Ajde majmune ti, nemoj da ti sereš, znači ti samo stakoš uvek. Ja ozbiljno ne mogu. Pa kad si glup, znači ću... Gledaj bukove, jebaću i mater. Ja normalno. Gledaj. Gledaj stream Tony. Evo. Koristi ga još dok nije nestao. Ne. Ali oni vaši navijači jesu, jebe mi mater, ja eto. Leši. Brate, bukvalno nikad više neću navijet za vas, ja to jebeš od sve. Jesi pročito što ti napisao Justin? Nije, druže, najveći smo jadnici. Najveći ste jadnici, smrljivi. Zašto nije crko, onaj Rakitić juče da ga pogodi neka bomba da ga ubije. Da? Rakitić do smrti, Rakitić do smrti. Druže, najbolji smo nešto. U čemu ste najbolji, najgori ste, uvek ćete biti drugi, nikad nećete biti prvi. A, čute i tu pičku mate. Jocke, gledaj ovog autog Jocke, jao. E. Čuti Jocke, alahat. Kuranat. Kuranat. To nije, si neki ghost clienter, tako? Tako nešto. Ti si neki nakis, jao. Šta? Idem sad staviti zelenu beretku. Jel, hoćeš to staviti? Dobro, Tony, nije meni teško da tebe blokam, ali teško mi je da dobijem sharpness book. Zašto ti to smeta, alo? Pa pravi je diamond sword ova, brat. Pa glup je, neko. Da imam diamonde. A evo ih, 5 vein, 6. Leši, alo. Kako ti je vata, šta je ovo? Kako ti je vata? Šta ti pričaš, Tony, jesi ti debil? Diamond imaš. Jesi ti. Full size diamond, da. Alo, oni se sve spali, brat. Najbolje jesi, ali najgori. Sharp 3 book. Mhm. Ko ima Sharp 3 book? Ja. Ovaj pjeder glava ti ima Sharp 3 book, ovaj Jocke. Glavuđan smrljivi. Vidi ga kako proziva, čim ima to nešto na... Najgori je, najgori je. Šta ti pričaš, kome ti si najgori, evo što jebe mi, jo ovaj. Baš ti prozivanje Tony za džabe. Najgori si. Još je slabo onako smrljiv. Još dajmo, da. Najgori. Ne, stvarno, neki ću neko nađe, nešto ti ga odmah prozivio. No, ali ću ga prozivio. E, ja se stekujem full pot 3, najgori si, majko ti jebe, najgori si. Nikad nisam to rekao što si rekao drugo, pa sam najgori. Jesi, laži, glupane, ima stream. Ima stream, streama no, je li to neki dokaz streama? Da. Gdje ja igrat Minecraft sad? Tony, je li ti dobar onaj sat, onaj guess? Da, druže. Jesi najbogatiji ovdje u community, iskreno. Ko? Tony. Posle malog Luka. Alo? Ne, nije, pa. Luka uzima novce od oca. A ti zarađuješ sam, šta? Nemoj saraš. Da. Nije, bora nije. Kako Tarex, koji ti je posao? Tarex? Da, da, skamuje. Skamuje u real life. Teško je meni da slušam ovog Jocketa. Kad se ovako provaljuje. Imam brdu, jebe je. Lijebe. Najgore je banovo brdu. Najgore je, najgore. Ma najgore. Najgore, druže. Lijebe. Zato prolazim kroz njega autobusom, samo onako stavim onako prst na nos. Ti njega znaš i gleda? Da. Logi da ga znam. Hvala. Reče Nakić, ko mi je na stanici stiže jedan bus. Došao pro. Šta kažeš ti? Full Pro 2 i sad minem za Sharp 3. Au? Dobro je, pa dobro je do 28. A ne mogu, ne dobijam bukove, kapiraš brate, kako misliš da se stekujem, kako? Nema veze. Ovaj smrad Jax imao 5 bukova, verovatno je od tih svih 5 dobio i sve sharpness i one protection. Dobio 5 sharpnessa i 5 protection od 5 bukova.
Imam 2.5 steka gold, da ne znam šta ću. Evo idemo. Crafta je heal. 8 vein. Pa ja bi, ali ne, ulaviš. Ja sam najgori, Tony. Jesi. Po čemu? Po čemu, Boga? Po svemu. Ajde, daćeš mi poslije za tvoje teksture. Koje? Pošto ja nemam ni jednu. Nemam ni ja ni jednu. Drži, igram default. Aha, da. Misliš kao texture pack folder, pa mogu ja to da uploadam, imam ja dobar upload. Hoće da ti uploadam ceo moj pack folder ili šta? Da, da. Brate, moj pack folder je najgori bukvalno, mene sramota. Nemam nijednu moju teksturu prvo, to mora da u svakom pack folderu bar pa jedan. Ja nijedan piece nisam dobio da nije prvo, brate, šta je ovo? Ja sam dobio projectile chestplate, tri put. Nijedan, to sam da već sam napravio legend. A ti spama 6, znam, smradu 1. Ovaj smrdljivi Tony mi spama, druže, kada... Si ti bolesan, Tony, eto, bogati. Ja dobijem 3 za redom projektor, čas pet tamo napiše S. Post dento. Pogad si najgori. Sam najgori baš. Najgori, ono. Jel' ovo istina, Mađida? Imam 45 diamonda, ništa nisam napravio od njih. Ajmo, svi power bookovi. Kad si gledajmo i streami kako, i radi što ja radim. Ovo bilo ide kurac. Izašljamo bale kroz nos. Ulepila mi se sve slušaljica na mikrofon onako bale. Ja fujmo. Kako Đuro. Ne mogu se naviknuti na ovaj aim. Ma šta je te Đuro, sve ste kusili mi. Teško je kada autokliker imaš. Ne druže nego... Pravim proto 3 chest pa ćemo onda sharp 4, pošto svi prave sharp 4 ja su glupi. Pre se nema Windows. Ja prvo pravim neke proto 3 pisa. Ovo ne znam gdje će inkovo. Jo druže, ovaj hapu je u pičku. Pa sve još malo gold u backpack, šta ćemo. Daj gold u backpack, glupa ne. Imam 11 gap. Mada nemam nije nešto... Miscraftio sam heal. Ti imaš 3 steka golda druže. Pa to mi je jedan. Samo iron miney, samo iron. Pa mi je jedan div onoga što imam. A ne daš kao sve, a? Postavio sam dobro. Mađi Catić, to je uvijek bio greedy lik u HC-u. Kako je tog što? Da, stvarno. A dobro, svi znaju kako se zove, ako ćemo iskreno. Ja znam ime, ali nisam znao za prezime. Ja isto. Real Mađi. E, to je dok Saš. Zove se Mađi, a preziva se Real. Sve što je onaj... Reportat za doks. Nemoj me ubiti u HC-u, pa šta ćemo onda? Znači, možemo i tebe doksati. Možete. Oooo! Isvido šta, isvido story od ne ide. Ti što je leak, u my, na second life, znaš kako je leak, na second life, da je. Kako? Jel tu? Nije, a nije, ne sme doći sad na server. Zna da mu ide blacklist. Aha. I to je sad smešno, šta? Je! Ma smrdiš ti bre, Tony glava ti. Što rageš, kada je neko bolje? Bre, najgori, nešto. Šta rageam da je bolje od mene, ti slušaš što vam priča. Najgori si. Bolje od te, šta? Kako se on nervira kad je neko steku vani od njega? Druže, evo sad po lupam već. Projectile! Projectile! Kako imam stvar znači? VAS! Najgori je najgori. Sam German pravi. VAS! Moje jebeš kjelo kako si German. Menša sam našao. Minecraft. Jel, kakav cringe ovaj Magic. Nope my kill, samo ću to reći. Kako si istekao, ne znam, nek ću sve. Jedan piece pro 3, nemoj da me smaraš, dobio sam projectile na 2 leggingsa. Jedan piece pro 3. Da. Pa vidiš da sam, imao sam 24 diamonda i jedan piece pro 3 i opet nisam 2 piece pro 3. Nope. Znači, crafta sam, ti kažeš nisam... Ajde, retard, glupi. Imaš prot legging za mene. Ne. Sad moram da minam dijese. Imaš dijese možda? Ne. Imaš sigurno lažovu 1-4. Trebao mi za prot 3 put da budem full prot 3. Druže, nemoj, brate, daj mi 4. Pa ne treba mi. Imam tebe, dajmo da treba mi 8. Bar, ako bi dobio na oba pita prot. Kako me nervaj, Magida Sword? Kako čest. Da, odlično. Izbalansiran tim. Jedan lik, jedan piece pro 3, sharp 3. Jedan lik, jedan piece pro 3, sharp 3. Drugi lik, full pro 3, sharp 4. Izbalansiran tim. Znači daćeš mi 2 piece pro 3 i to je to. To je samo zašto ti loš. Daću ti. Family friendly. Čuti. Što mi znam je neko okej. Jesu što obakle. Halo, nekću. Je li istina da je bio neki lik...
To mi je rekao onaj Mare, da je, da si nazvao Paki na Teamspeaku i da, da je puštao da. Neke tvoje klipove. Nemam pojem. Ne znam da je puštao klipove. Ako opet dobijem prođu na legama. Ko si me ljudi, ja sam Paki. Ja, krim. Top 10 debila iz Zadra, znači prvi Toni. Ne može, ne može to tako, znači. Toni. Nemoj ti da smaraš ti glavonje jedan. Vidi ga, vidi ga. Znači da si ti to umro. Ja. Da. Piše fuck you slain. Da, ba, piše. Da, ljudi, da li će ja to imati moj novi Pro 3 piece? Ili će Mađit biti full Pro 4 Sharp 5, ne znam. Kad je drugi UHC? Mađit, ću da ti dam ovaj moj Pro 3 leggings, ono, nema veze što ja neću imat leggings, da ti možeš napraviti Pro 4. Jocke, Jocke, što kada? Koliko sad? Je, super. Ja bi bila dobra ideja, a? Ali imaš pa možda Ruitex. Moj Jax je full Pro 4 100%. Možda, nije siguran. Ali misli da ima Ruitex u 2. Neći druži, išao sam se upisati u školu. Bože, kakav crni Ruitex. Došao sam prije 7 minuta. U kojoj školu si se upisao? U medicinsku, ja slušaj ovog medicinsku. Dario, jedi gore. E, Nakić, druže. Našli joj jedan diamond. Imam 14. Sad ja tebi treba da dam. Evo ti. Još evo. Znači, tehnička škola, strojarski računalni tehničar, imam 3 ženske u razredu. Bo, ja jednu, i umalo pala. Umalo pala god. Koliko si imao pojene na kraju tome? Ja imam 70. Od? 100 je. Od 80. Najgori. Najgori si. Ne mogu razbiti ništa, brate. Ja sam pametan druga. Glupi mađute. Koliko si ti Nakić imao na kraju osnovu? Nakić 50. 74. Laže. Šalim se, 92. A to je opet laže. A umao sa streamom. Boga mi si imao 92. Stali se! Ajde bre, glavanje. Najgori. Ne mogu Sharp 4 da imam na UHC-u. Ovom, daj Mađidu glupom, Diamond League Full Pro 4. Marš, najgori si na svetu. Ne znaš, Mainnet. Pa ne znam Mainnet, to je istina. Jel' tako, Flash? Imam 10 minuta, još bit ćemo Full Pro 3. 35 minuta. 35 minuta, 2 pisa Pro 3, Sharp 3, šta hoćeš? Najče, bolje da se meni da igra. To je loše, 3 glorci je. Pa nema veze. Na second life-u gdje iron daje 5 levela, 1 iron. Ne lupaj, druže. A ne lupaj. Stvarno. Ne daje 5 levela, da daje 5 levela ja bi bio full pot 7, sharp 27. Znaš kako će vam... Bio bi ti moje... Šta? Daj ti ime da se ja tebi stekujem, onda igraj. Danoć, šta? Tako sad igramo, znači miksovani UHC, tako zovem stream. Znači igra pola Toni, pola ja. Pošto ovako ne može više. Kad se ja ne stekujem nikad dobro, ovdje su DS i tako je. E, ja ću ti se stekova, dobro. Da, neki ću stvarno. Ti si smrad bre, pa ti kad bi igrao na mom accountu ti se ne bi stekao. Ko? Ti. Ti bi dobio ban kad bi igrao na njegovom. Bukvalno bi dobio ban. Nakiću, Nakiću. Ne, nego svi se čudili, kako je Nakić dobar ovako? Čak imaš i Aqua Affinity na jednom pisu i opet je Pro 3. Jel, jesi dobio ban za to? 15 levela mora koristiti. Kakav si ti smrad smrljivi. A kontaš? Treba premena. Jel' ovo Jax i Freeza? Jasmine! Ha! E! Jesi živ, druža? Pa stekao mi da je crko, nemoj da smo mi prije. Jax, znaš kako sam stekao? Čekaj, imao slimč! Ma bravo! Umro Jax! Opa, Xenalin ga ubio, gotovo. Imao je lik Enč, kako je. Daj ne sari. Ma bravo! Enč imao će, alaha. E, Jasmine, ne budeš li raidon, najguri si na svetu, eto. E, blokan je Jasmine sada. Ne biš copyright, nemoj. Druže, ja sam ga mutao. Umjesto lik da me raide, sad on ništa, druže, koji smrad jebeni. Kama. Pravim Sharp 4 ti, Mađide. Ne, nemoj, Jax. Pravim Sharp 4. Boli me ovo što Jax radi, druže, on je meni mutan. Meni je toliko ni bitno. Dečko se napalio malo, šta sada, random je. Ne može lik raidat jednom, jebate svaki stream ga raidam, iako ne želim, ali ne vezi. Ja sam ga mutao, boga mi. Žao sam ga isto mutao. Vratio sam se, a išao si na njihove streamove, pa to ne valja. Ja uvijek MLG-ama no folly, brat. To Jax umra. Ovo su. Treba ti 50 bimbo. E, to, sad dolazite, jel dolazite kad je Jax umro, jebem li vas usta.
Druže, ako iskreno, ako ćete uvek gledati pre Jackson, idite po njega, jebote. Sad dolazite kod mene što nema Jackson, logika. Ja. Nikad nije raid odjednom. E, Jackson. Očekivo sam taj raid, neka njuta mi, jel se pružiti da vrške smo... Jel te raido? Očekivo sam taj raid, Jackson. Ja druže. Ja sam tebi iće raidio, pa... Daj mi join pusa. Šta si ga juče raidao, druže, svaki stream moj, svaki moj stream ga raida mi, nikad me nije raidao, dečko, znači nikada, nikada. Jackson, koje ste bile kordi? Ja njega raidam, ali neželjeno, ali nema veze, opet raidam ga. A ti bi ne mogu naći, kaj na meni nemoj. Što kukaš, Nakiću, više jedan tur. Evo, a sad dolaze, znaš, na stream. Jackson, koje su ti kordi, Jackson bile? Jackson, koje su kordi bile? Ovo si. Getting subs. A, 33 sad, jel' tako? Zagin je lik od lika, Xali nešto, brate. Xenalin, on je dobar, druže, si ti normalan. Kurac, dobar, krenam. Ajde, seri ti, Memiću, tebe bi rasturio. Začepi ti, jebem ti sve. Pa jebem te ja u usta, boksarska. Pa šta ti jebeš, čime jebeš, pa pićem koga ga stavio. Sad ću ko neca. Ovo je, boga mi uredno bilo. Koga ga stavio. Šta koga ga stan, slušaj ovog mađa, ovo sub, to je to, sad subajte, znači, vidiš šta pišu, vidiš šta pišu. Tako je, ček se, a? Pišu da si ti glupi papkić, je tako, tako. Jel da raido je to, jenaj, nije me raido, mislim da me nije raido, ali ono, 81 gleda, hvala Jacks na raidu. Iskreno, znači sad hoću subove da vidim, znači najviše gleda do sada, ako ćemo iskreno. Svi nemoj stream, pustite Nakić. 81, znači... Ajmo se kod... Eto, ostavite tu, subajte se na kanal za još ovakvi streamova, tako da... Eto... Pratim Fulko 3, prže Majna, zanimljiviji mi je stream, dođite kod mene, pa nemoj... Nije, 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 loše Majna... Leši, kako si stekovan? Ide ćete... Fulko 3, šta ćeš? Boka ću ti vatski, eto, boga mi. Boga. Boga mi. Ja sam full half pro 3, sharp 4. Ja sam 3 pisa pro 2. A kad mi ovaj kretljen umro senčom, li kaže čekaj da senčom, da ovim Nakiću urum, da on mora Nakiću urum se umre. Vidio ovak smrada flashija smrljivog. Znači da ostat ćeš bez moda. To znači subovi padaju brže nego ikad, ljudi, znači subajte se svi. Inače kad Jacks umra da imate mene kao drugu opciju da gledate. Evo, Jacks te rejda, Nakiću. Znam, vidio sam 80 gleda. Hashtag zelene piretki, dobar. Zelene beretke, a? Zelene beretke. Slušaj ovog bre glavatog. Ma glavati ti onaj što ti jebo mati. Glupi frizer. Testing zadruga. Idemo znači... Sad rida flash, ja sad rida flash, ja ne rida tebe. Es. Tu rida mađida. 54 gleda. Ajme od svi like... Toto, lajkajte svi mađidu stream. Mađide! Molim! Daj moda, raidao sam te. Druže, ovaj je za jedan dan 130. Nemo, Jasmine! Jebe mu lepa! Evo, gas. Gledaj, gledaj, gledaj se stream, gledaj se stream. Gledaj kako smo stakovani, gledaj kako smo stakovani. Easy bro, easy, imam, imam ovog back. Half, ja sam, dva pisa pro 3 sharp 4. A naravno sam, full pro 1 sharp 3, sharp 4. Ne, sredo si tako lošo bio. E, ovaj game sam izmenio 33 diamonda. Jacks nije bio full pro 3, garant. E, ovako, nek gledam malo. A jebo, mater, Jasmine. A šta fali, ajde lad. Fali, eto. Ajde, lad, plusi Nakić, znači nalje se šta fali. E, fleši. 48 gleda, ostanite, znači. Stavio sam zavljeno beretku na skin, pogledam. Video sam, video sam. Jako sam razočaran u tvoju ličnost, Jasmine. Pa kad si glupi nacionalni, patkić. Glavonja, bre, Dačiću, smiri se. Pa glavonja ti jebo mater, nemoj da smori. Dačiću, smiri se. Hvala sam ja, super. To je vidu, idu s tvojim. Ne više, ja. Blokan, blokan, Jacks, blokan, Jacks, blokan, Jacks. Blokan, Jacks. Blokan si, Jacks, sad. Ovo neće, ja pjesam, zove se ovo. Nemoj, Džan, ja mi ne više streamam, što si retard? Evo, ovako, tiho ne bude. Nije ni copyright, nije ni na televisiju. Bude li copyright, eto, boga mi. Nije, boga mi, ajde. Samo slušaj. Znaš kako je dobro, slušaj pjesam. Svi streamam. Nema što. Da kad ti drnu, copyright. Šut! Osup. Italija i Francuska jedva došli do finala.
Znaš ovu pesmu, Imagine? Italija i Francuska, jedva došli do finala. Idemo sada. Materaci psuje majku, sine dinga s pucom glavom. Preko mu je prozut, zube tek bi onda bilo pravo. Materaci psuje majku, sine dinga s pucom glavom. Preko mu je prozut, zube tek bi onda bilo pravo. Tri pisa pro tri, ti flashi. To, ovaj flashi. Ja znam to. Šta? Pol pro tri. Imaš li šest dijasa? Dobro, ja moram izaći, ja moram izaći. Ajde, nemoj Jasmine, molim ti, idemo na border, ugasi pesmu. Sudije su jadni bili. Sudije su jadni bili. Bez razloga i razuma, sve kartone podijelili. Bez razloga i razuma. Čekaj, ajdem na 2K, jesu čuo, mažete? Materaci psuje majku, zine ringa s kuzom glavom. Preko mu je prosud, zube tek bi onda bilo pravo. Materaci psuje majku, zine ringa s kuzom glavom. Ajde ugasi Jasmine, treba da idemo na border, retarde jedan. A zajedno za malo, zajedno. A brate, nemoš, nemoj više, molim te. Jebem u mater. Koliko je tebi, Jasmine je tad bilo stalo. Da, znaš koliko se tad drao pre? 50 gleda, to je to ljudi, svi sub, znam da ima vas koji niste. Oni nište vapa, kapule, mesa, njo. Jasmine, a stvarno ću te blokati. To nisam ja, nisam mogao. Zine dinga puče. Vem ti majko. I sa, ja, ideš na 2K2K. Da, zato što sam daleko. Požuri samo, molim te. Koji si ti kord, evo? Ja sam, ja. Ja sam 2K, sam ješki. Nakuću, ne vem ti se mama i retarge mrtvi. Ajde, banaj ga ti, ja smijem da ne moram ja. Kodem srbe. Ma šta ćeš ti, banam ti mamu. Jebem ti sve mrtvi. Šta ćeš ti? Čekaj, čekaj. Ko si ti da neko kikaš? Patkić, patkić, patkić. Šta je ti za drugar? Za drugar bre, napalio sam na zadrugu. Gledao Kiju i Slobu. Tak, skoli srba. Šta ti je rekao to, Tarekse? Skoli srba. Blocked user left your channel. Upali te na češće. Teba, ček se. Posle streama imam nešto te pitan, Tarekse. Dec. Ozbiljno, posle streama, posle streama. Aj. Pazi, bit će nacionalistički. Ne, ništa ovako, ne mogu sada te pitam. Kasnije. Streamam sada. Kaj, koji ste bi kore? 2000-1800. Evo ti izbluži. Kako ste kore? 3, pisa pro 3. Hvala za sub. I Sharp 3 nije? Sharp 4. Sharp 4 imaš? Da, da, da. Braaa. A vidiš da nisam se sad lošo stakao. Ja mislim da sam ja najgore stakao igrač u game. Kako? Nema šanse da bih pogodio kako sam stekao. Made in Arab, ko je ovaj lig? Ne znam da li se bacim u lavu. Gde je on, gde je on? Prvi na hit, nije ovdje, nego prvi na hit. Pos. Ajde požuri, Jax, Majde, koliko ti treba? Pa 2K sam ja. Ajde požuri, Majde, molim te. Možda pola minuta, nemoj se fajtamo. Jedan samo chestplate i sword. Ajde. Može. Jedan 27 healing. O to, brat, to nam treba. Nama treba healinga, Jax. Ja ću se fajtat, ajde. Ajde dođite 1k5. Ne možemo sad idemo, čekamo border, brate. Pa dobro. Ali gledaj. Kasnije, kad bude. Gledaj ovo. Ja tek sad izlazim iz cave-a, meni su 700 i 500. Nakci, želim vidjeti moderatora na streamu, hvala. A ne mogu, moram izlaziti. Čekaj. Retarde! A spucao se mi neko na put. Jebem te usta. Usro si me, retarde, jedan. Usro te ko kjer. Ti nisi nakon da kao... Ne, imam prot bukom. Oće, oće da vinamo ovaj game flash. Evo sad ti obećavam vinamo ovo, može? Ajde. We have this bro, we have this bro. A kako sam lošao? Evo ga, evo opet je pobegao ovaj flash. Aha. Korde, nek' će. 2K.
Dobro. Ovdje, e to, to, bravo, bravo. A vam će gore, gore ti pijani biti. Evo, ko je ovo postavio? Gore likovi! Koji? Nexi, Nexi, good. Full iron. Maxi, god. Alo? Znam ko je taj tati. No, full, tako da te baci, ne mogu ti. A možete ga vi. Druže, možeš i sam ih ubit. Mogu. Mene bi debil ubio sad. Ide mene ovog hal, dajmo ga lik. Gde je on? Gde su oni? Evo ja ovoga. Mađi, gde? A gde ste vi otišli sada? North East negdje. North East. Ova je rana. Alo, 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 neću. E, no fall, ja. 4 prot buka, hoćeš ti napravim prot 2, prot 2 ili 3 buka. Gde si, pa gde si, dođi 2k, dođi 2k. Pa doću, ali imamo samo... Ne ti retarde, nego Mađit. Dolazim, dolazim. Dođi 2k. Joj, kada na triple ore su likovi full iron čekaju shrink, bože! Da, full iron je bio jedan piece, ja mislim, tako nešto. Ja imam jedan piece. Ja sam jedan piece. Dođi, dođi, eto. Bar smo ih otarali, druže, ovo je naš. Koliko si izmanio diamond, da? 35. Ti? Ja 5. Tab. Koliko si imađe da je? Nemam na tabu, nemam na tabu, no. A zajeban je border, gledaj ovo! Ja sam jako dosta izmanio. Ja ovaj čekam 8-5, 8-5. Šta ćeš gore, druže? Ajde napravi platformu neku, napravi platformu. Evo oni su napravili. Pa gdje su napravili? Evo je. Treba nam platforma onako da... da... čekamo ovdje likove. Evo i evo ovdje su napravili. Od prilike. Tu šrinka. Ja nemam lako, a ne mogu praviti, ja bježu. Dobre, ajde. Tu će biti... Samo, ako se ovi približe, ja ne znam, brat, oni su nenormalni. Mi smo najjači, brat. Prođe, ja absorption tamo kad ti pija borde. E, meko sam vam pro 3 book. To. Toma, napravi procesu. Nećeš ti, nećeš ti! Evo ih! Vidi! Kakve budale, laha mi. Allah. Alo, povuci se, povuci se, povuci se, povuci se, povuci se. Neću, idem uleđat odmah. 3 sekunde imam absorption, hajde. Evo, kopa neko. To ti ih stavio? Da. Hajde, random, aj prepustim. Daj ne, sari. Dosta je 1.5, dosta je 1.5. Pa ska, jel no fall? Idemo nove, idemo nove, yes. Idemo, idemo. Ja neću ni gaplat, neću ni gaplat. Pa kako, idemo prema 1.5, 1.5. Hvala da imaju healing. Što mišliš, da gaplam ili da ne gaplam? Prošlo za džabe. Dolazimo 1.5, 1.5. Jebi mater sad tu. Dine dinga, pucao, puče. Spucao glavom, 60 gledalca, pa hvala, to je najjači su znači. Evo ga, bliz sam. Nisu oni najjači nego Jax znači. Evo ga, zapio. Al roda. Jebe mu mater. Jebe mu mater! Ne mogu da te dohvatim. Zapio sam i ja bio. Nema me sada rodan busa da me gurneš. Zine zin da spuca od laha. Možete boostam. Kako trčimo ove igrice, druže? To je poezija. Korze. Ide ovo krenu isto. Nema me ukrat skill. Random je. Ugrašću ja healing 27 gap ulazno. Dobro, nisam najgore s tekom. Jo, koliko imaš ina, pustaj budi. Pustaj budi, daj mi to. Šta? Onak ću, ja ću vas da s tekom sa healom. 14 imam ti. Daj mi naj taj wood što je spok pije. Daj, trebam blokova. Evo. Daj što je spok pije. To, to koje ima, jebi ga. Šta se smeješ? Da, on smiješ se. Alo, nemoj da si retardiran i majmun, Tarek se. Spoji hero da pustim. Ništa, nisam rekao. Ako budeš nešto sjebu u streamu, eto vidjet ćeš, dobit ćeš blok stvarno. Blocked user joined your channel. Blocked user joined your channel. Meni je user. To je onaj debil. E, koje ste korede, paš? Evo, 1500 dolazim. Evo idemo, 1500. Blagova jebo. Sve sad napisao ovaj smrad. Verujem da nije ništa nego te zabavio. Šta napisao ovaj, šta napisao ovaj sajt Dačić? Šta je tebi smješno, Tarek se, moram ti skinu moda, ne? A zabavio te, verovatno. Eto, Nakću je zadovoljan. Da, šta je uradio Tarex? Nije to, 80 gledalca ima. Šta je uradio Tarex? Gledaj, alo majmune, nemoj brate, stvarno si retardiran, Tarek, evo sad skidanski, mod. Toggle UHC. Stavio Toggle UHC FA, čekaj me. Ajde ba. Kako si Tarek se glupo, laham.
Timrec, spušaš ovdje. Thank you for starting. Cycle. SLUC team za food vma mađehadi. Gde si, gde si, gde si? Idu Jocke Roksa. Evo ga, Jocke! Alo! Pa moram da te pađu. Neću gledati, tako ću gledati 81. I onda kaži da je nešto nije neći. A gdje ješ vas glu? Uuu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 u
streama. Ne, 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 ali moram Tarek se samo za, za vreme streama. Neću Boga, neću Boga. Pa vidi kako se... Zakonuši se o Boga. Šalj 2 bug i pro 3 bug. Kao si ti smrad, jesi to uzeo, a? Jesi uzeo? Daj healing retarde, 20 imam samo. 27 sam imao. Daj! Koliko imaš? Mađite! 20. Koliko imaš gripa? 20. Naša ljubo! To griječ si to odvaj. Lokan Tarek. DEXE! Ali ovako nek teko pjeva. Evo ovako. Neka nek ti. Dođi vam, dođi vam, dođi vam, mađite, gde ćeš? Evo, je li dobro ovako? Dobro. Ne, brate, to je, otiće mi Srbi sa streama. A ja pustio, ja pustio, berete glavu me 200 ljudi, ne smaraj. 1259, pa da, 77 ljudi gleda, ne, logično da sam najjači. A ovaj Petar što mi stavlja toga luka cveta to od vas, sad je blokan. A Flash ima 100 subova. Boga ti ga gleda više. Sad što reći. Evo. Nije, 40 me gleda. Pa da. Evo, Snakču, tebe gleda 79. Gore li, gore likovi. Koji? Tri, ček lika, ček lika. Šiftaj, šiftaj, šiftaj. Ko je, ko su oni, jo? Ne znam, ne vi. Dado, Adam. Ulazi, ulazi, ulazi. Gde u fight? Ubijamo ga, ubijamo ga. Čekaj, sam si, retarde. Ček si, gdje si? Aj ba, jebe vam, ja mati, nemojte tako govoriti. Gde si? 1550 1550. Hey, check the bike. You were joined your channel. User was moved to your channel. I spit on us, yeah. The penalty. I'm not going to do it. I'm not going to do it. I'm not going to do it. Moramo biti ovog. Ovo je se mnogo kurči. Random je. Napisao te Nedox koliko si loš na ale. Šta sam loš, šta sere? Kad nisi ni fajta. Korde jebola zgroba. 1350. Ovo je stakon, ovo je stakon ko kurac. Nije, brate, ja sam ga tu sprujio bukvalno. Blokovi! Uti, pa se pazi. Kog to rao? Evo ga, još dva liga. Da, idemo njih, idemo njih. Ošto vinati? Šta? Nadam se da hoćemo. Nadam se da hoćemo. Treba liga. A da li brate moraju samo ranat, pa te... To su usrani toliko, a vide, a vi tim vide Flakjuš i odmah beži. Jo, jesam, alami, jasko je najveći, jesam alam neko. Vidio sam Iron Sword, sam dva kanala. Dinamik du redu. Iron Sword. Ja, ljudi. Amo svi koji od Nakša u streamu pišite ovako, jer šestog jasko neće. Da ti još streamuješ? Ne. Kogu ne govori, aha. Alam, bar idio sam dva kanala. Iron Sword ima ova ideja, mogu iz DFA. Nije, nije, nema fire, nema fire. Fireless je. Nije fireless. Znam, zajebam se. Nemaju fire, verovatno, verujem. A što beže? Idemo i fight svakako nas, malo igrača, nema na border nikak. Idemo na border, idemo na border bolje. Pusti, nema i, nema border nikak. Evo ga je zapio. 7 srta ima. Jebi ga. Nakšu. Nazad za 10 minuta streaminga, meni dođe 1000 ljudi na stream, ja ne znam kako i na koji način. Pa i uđe i za reču. A da li 1000 ljudi skonta da streamar za 20 minuta? Bustaj, bustaj. Idemo na jednog, idemo na jednog. To, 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 to. Jao. Šta si pustio to, retarde? Nisam, ne vezam, brate. Jao, no fall. Hoćeš li zapeti više? Nema šanse, evo ovo su randomi, brat. Nisu, nije ovaj dado random. Kao mi ne brdo. Ajde, seri. Ajde, sad ćemo još, hoćemo. Mašinka će nas.
Ja sam ti... Ajmo je brda, ima ona jedna. Tarek se sam poslao sa čioncu. Kako si ga poslao? Sa čioncu. Odlično. Idi, idi na brda, idi na brda. Aaa, nećemo stići sada. Hoćem, hoćem. Ne brini. Ja moram sada shiftam svaki put kad spenam blokove. Dynamic Duo Red Edit. Gledaj, gledaj planina smrdljivih. Tako, samo ukca na YouTube, Dynamic Duo Red, inače. Imam 25 vlog, imam 50 craftinga, to je nije dobro. Imam 50 craftinga. Jel da su proživali, ali sad neće. Jebo mater, gle ovo! Svanize. Šta? Svanize. Da. Piješ ti muziku u Nakić? Nažalost, da. Nažalost. Baš fina. Ja li kad ti sviri već, ala. Aha. Baš ala. Koliko gleda? 80. Gde si? Moj stream bolje me je po corneru. Ajde sad zelenu beretnu skin za mene, aj molim te. Pa moja je već crna. Kalu. Bežu kurac od njih. Nemoj, si sekco. Hoće, ne znam brate, ne znam se bojim. Oni dobri su oni jebat. Kalu je dobar. Dobri smo i mi. Kad budete, sosto, pes pesa reste. Message kakivalu. Napisat ću da se čuvamo za final jednostavno. Nećemo njih. Čuvamo se za final, iskreno mi smo brate najjače od svih. Ljudi, mora da rakite to za predstavljeno. Dužo uzet ću. Znači, rekao ti je Juni da hero da gamba naš, izvinujete se. Ko? Ne, neko su fleši. Ha? Rekao ti je Juni da hero da gamba naš, izvinujete se. On neko se izvinuo, ja neću nacionalizma na mom streamu. A šta je rekao? Lik dođe i kud piše, herce kosno, srce ponosno. Ovo ono. Imao je hero, pa ja bi te bano ponosno. Ali imao moda na mom streamu. Imao i kome isto, napisano je srce. Ja vam skinuo moda, ja ga banalo. Neko su iskreno. Hero, bogam, nisi sebe to pisao, kvit kurac. To je to ljudi, to je to ljudi. Evo, prije da spusti ovo, evo, bilo bi dobro. Ugasi! Ili utiša jebote. Viš ubio nekoga. Ko, Kalu? Da. Sekci ovaj. Oj, ocke svet. Trošim rodu, druže, kućem rodu. Šut. Nemoj da si debil. Ne, nije, bogaj. Što moraš biti debilčin uvek? A zajeba, šut. Čekaj moment. Čekaj, Majide. Nije normalno. Ljudi, šta pušta ovaj? Čekaj, Majide, gde si? Evo me. Proši ti jeste malo 30 gapova, hajde upitem ubijat nekoga. Ne, 30 gapova, ne za gapove, nego za blokove, jebe mi mama. Treba i meni, ali ne vezi, ajde, imam crafting. Treba si mene pustiti da ja trošim blokove. Al me ujebo ovaj Majid! Al to, a? Šta si pustio bre, ti jesi ti normalno? Koliko gleda? 75, pa da. Postavite si sub, znam da ima sigurno neko da nije sub. Znači, eto, jesam ispao fair, eto. Da, brate. Al treba još par puta. Kim ti imaš petačka? Jao, bože. To si govore, jesu liš neki ču. Kad, a sve su to shitteri, druže. Koji to kažu? Ko, kako zove taj lik što je to napisao? Zeha neki. A znam, on gleda moje streamu, je zajebao sam, Pa to je to, subajte se sad, sad je bitno da se subate svi koji gledate. Samim tim on vrijeđa Bosni i Hercegovinu. A ljudi, a je, recite li kvaliteta, znači bomba kvalitet, iskreno. Jesa moja bolja, jesu te mi. Boga mi, tebi je mutan koliko imaš FPS-a, gdje će kako meni je bistro. Pa ti imaš manje FPS-a zbog toga. Pa jesu ti gledo. Duže, ja kad bi u 1080p, znaš kako bi bilo savršeno, ali neću, brate. Pa ja u 1080p. Da, u 1080p 60. Evo, u 3 1080p, boli me. Ej, ja ću. Stavim bitrate 4000, bit će sve ekstra.
Šta si pustio bre te, poslaću mu kam... Evo, sliče, bolje imam. E, sad smo na 0-0, Jasmine, nemoj molim te. Aj, flashi kao još ispituje, nam treba. Evo zelene beretke, pa ono, doživate. Da, rajte. Chill je pesma, može se tamo igrati uz nju. Koje ste korde? 200, 300. Poz. Da. Kaj je ti? E, Marko Luka najbo. Marko Luka najbo, što bi se reklo. Nema 200, majko. Evo nas. Znima 30 blokova. Evo, čekam, tačno ti, evo vidim vas. Vidiš me, ne vidiš najte da tvrk. Mali je render distance, ne vidiš ništa. Ja. Teki krenuo. To će li biti kakav... Prvi ratni dan! Pa ako... Dobre, jesmina. Znači, da skini helmet na sekundu, ti mi nešto. Imam crnu beretku na glavi. Ubudim mogućnosti da dajem GOV... To obojit ću zeleno ako treba. A znaš kaj je meni, ona ukoli. Ne, ja ću naprijed ću zeleni skroz skin. Čeborci... Da li sam to ja u 500-500? Znači, nekako ako siđa, ako flasha jer ne da... Iako živi u Hercegovini, ne da Bosnu našu Hercegovini. Bosnu i Hercegovini. Jesi najveći flasha? A Buraz, tu koji je Herceg u Bosnu, on je bolje. Eto vam ga Marko Luka ide kad stavu 500-0-0, eto. Solo je, solo Marko Luka. Solo je, 20 srca ima. 12 bedline, 20 bedline zapravo. Vidi ga cvet! Cvet. Ne, full on ga, bro, evo ga. Dede. Nemoj ukrat, smalim se ti ovo. Jadan smakšu. Nisam, ajde. Uj, dosta se dobro, bravo. A daj neki spare bre, majmune. To, ez, uzao sam ja helmet. To je 0-0, ajde. Koga još da fajtate? Evo, na 0 nemate nikoga. Top chat di je, imao. Evo. Imam ja, druže. Aha, drop. Sve vreme misliš da nemam. Default, o. Samo da ne drinamo armor, znači sve tu Ivane i koje možeš. Evo ga. Skepa. Kaj red? Kao se, nema ulaz u njega, bez njega. Celo suvis. Ovaj, ti čaj. Umro moj teammate. A, ljud, lik. E, ali si se ujebao sam sebe. To, upad, ne bre. To. Junaka... Sa... Vidi smrada smrljivog što me roda. Jesi me ti to rodao? Nisam te namjerno, boga mi. Ti rodao, ali ti brzo rodaš, jeba sebe. Kako je fire, bro? Nema fire, kakav fire? Bro, backpack ko je? Kako ti da pao? U backpack je stavio, smrad, smrljiv. Ez, ajmo ljudi svi ez za ovog profesionalca što je umro. I hoćemo da ovaj stream do 1300. Jasmina, šta misliš da mogu? Alo, tog lika sam ja, on ti na Mindbox X-ray, znam, to je lik s Mindbox. Šta misliš, Jasmina, mogu do 1300? Ajmo, znači svi sub do 1300. Do 1300, znači 80 gleda. Idem još čekom muslimanski pjesi. Evo ja, što više muslimanski pjesi, više vinat. Znači, ajde, sub na kanal, znači 79 gleda. Bosanske, patriotske pjesme, evo. Evo je samo nacionalistički. Mi smo bošnjaci, evo nekako. Volim da MLG-am i kad je no fall, jebe me mater. Samo rasterećenije. Evo može, ova može, 100%. Alo, Mađida. Viš ako me pratiš u stopu, a ne idem uopšte dobro. To je dobro, poštoš u vođu, to je bitno. Karlo, zelo ti da ira je neuro, retarde. Kome? Teni. Mađidu, ono je, a retardu, neki ću. Nisam vidio, boga. Nisam. Razer Mask, Dario, njih nećemo Dario. Kalex, GG, nećemo. Trebali bi. U kako je dobra pesma, Jasmine, slušam to danas, ceo dan. Sad ćeš jedne bolje. Ne, trebaš nam liku, još trebaš. Pusti All Stars, ko sve Srbije. Ne, sad ćeš jedne bolje. 80 gleda, hvala. Brate, Smash Jacks me je raido, zato imam 80 gledalaca. Mislim, imam bi sad sve jedno dosta, pošto Jacks je umro. To je dobro što zna, ne zapamtiš ko je glavni. Da. Kaže lik, lol, 1k suba, 80 gledalaca, Smash Jacks 7k suba, 100 gledalaca, pa to su sve Jacksove gledalaca i on je raido, tako da. E, ako ja imam 100 gledalaca, ko je to napisao? Neki Mile Krle Krstić, a dobro, ne zna da si me raido, druže, šta sad? Idemo, Joj, Mile, jesi... Pirite, hvala se. Ajde subajte, znači. Kaliko? Subajte, gdje? Reberion. E, može ovaj nakon. Koji Reberion, šta pričaš ti, gdje si? Gdje si? E, sad spetam. Mađi, gdje? Liko i ovdje. Šta radiš? Uzimaš Kalexu. Tježi. Duže, ne bojim se. Kalexu je, brate.
Ezo sam prozvao čarpe. Ma to je Kalex i Darija. Nećemo njih sigurno. Imate Lucky Aha i Jonathan. Neću Lucky, neću. Ja, ajde gasi tu pesmu. Šta? Još čuo? Šta? Ima Dode, Mate Aha i XX, Niko XX. Gde su oni? Evo ti išću. Minus 70, minus 20. Minus 70. Zero, zero idu. Zero, dođi, zero, dođi. Minus 70, zero. Eto ga naču iza. Evo ih na vesu, na vesu, brzo, samo vesu. Eto, bossevi se moraju da idu, valjda. Ajde. Bus pamoj, mađite, gde si? Evo me, kod tebe, pravo. Vi sto berze. A dobro. Moš boost? Wooo! Gdje ti mađa? Korede, nisam vidio džesta. Minus 250. Pazi, evo ti ga ovaj iza leđa. O, brate, dolazi. Znači ima svog, Samo di, evo, daj gdje znači, ima polo. Ajde, nećeš vinat sigurno. Pusaj mi. Nema. Mi smo... Jedan je Dream Team, Ađe, je li tako? Kakak sam ti pustao? Joj, Flash druže, rođen Dream Team. Ovaj drugi je pustao. Aaaa, Mike, jebe me. Za to si mi to rekao. O, bus. Jebem ti mater, ja. Ađe! Low sam, brate, uči na ovaj, ne. Idi ovaj. Hoće li umreti više? Ne, na kvrti. E, ubit ću te. Jebe ću. Ne, seri. To si ti. To smo razgev, ne, moj. To smo razgevla. 28, ti? 28? Da. Evo je 10. To mađo. Ljudi, subajte se. Moramo pro... Nemam nijedan pro 2 pisem i pro 3, moram skinit ovo. Juče je 45, svoj dan 100, već nema šanse... E, alo, desi? Desi, Flash? Yes. Evo me, gore idem. Da ne bi... Ajde, dođi corner, neko pa, zmolim te. Evo me, iza tebe. Dobro je. Te gubiš. Fumble izak svoje, nećemo njih, to su ti oni Borisovi. Nećemo na njih. Ajde, dođi vamo, da. K'o je ovo gore, šta si rekao? Zeksoja. Ne. Davod, ne. Ovi se fajte odlično, drainaju se. Nećemo reperi, ono. Dođi vam, prati me samo. K'o gledat će neki moti piše, šta piše? Jel svimaš? Da. Ne, Messi izrealo, da. Ajde. Evo vam ovde. Sekčuj kao. Evo vam neki. Sekšo. Nećemo, ne, to ti je, on je skalom. Versku, je ovo strana? Jebat ću mu sve, kako se daje? Versku i vaše, kritaju lika, možete i backstabat. Gde su? 90-100, 90-10. Kako? 90-10. Dođi. Vamo. Ej, tamo jedna kakva. Hoćemo ih fightet? Nemo ih fight. Ima fire. Imaju fire, ovi stack. Oboće imaju fire, evo. Uuu, Flashy! Ti njemu njega ubija hitom, a on ti bilje vodi, vidiš kako ovo stack vani. Znači, nemojte, drain, nisam... Ubijamo ga, E, oh my dead! Flashy ima ovdje bliško, to je da majke. Znači, leđa, znači, Ne, lupaj Jack se. Nemoj samo quicket, nemoj se, leđa dolazi. E sad će nam zadnje berat da smiri to. Ubijamo ga, ja. Ne mogu, ovaj ima fire. Ja ubijam ovoga. Dede flashe. Pazi, tu Ivan si, pazi. Eripsi. Miseri. Bro. Znači, samo pokušaj insta kad flashe vodi ovog lika non stop. Ma govno vodi, ne mogu. Al se drainamo!
Nemam vodu. Loši su, brate, to je loš armor imaju. Ne, nemaju loš armor, jesi ti normalan. Ubijamo ga. Ovo je baš da ste kovan kurac ubi. Naksu, ti ništa ne healaš, koji ti kurac? Naksu, djece. Bez god pita! Kako me tu Ivano je mađe da? Ubijam ja ovoga. Ovo je verziju isto, ovo je vaše... Ne mogu, druže. Gde najpis? Nisam, čuti. Ona je dio 3 četa, brate. Moram se, moram fall back-a da. Sve će tu Ivano? Nema šanse. Aaaa, to znači je stanci bura 100%. A nemo... A fire imaju, jebe mi mater. Uj, kako je, majko, ujam se. Ubijam ja. Bravo, najpis, bravo! Gepa, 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 gepa! Olinaj, olinaj! Joj, da što ga nisi ostavio dole. Pazi, pazi. Bravo, pukla te! Pukao rod njemu! Ubijaj ga! Leđa, leđa, pazi, leđa, leđa, leđa! Vidi kako igraju, mamu im jebem. A nisu toliko dobri van i van. Ubijamo ih, brate. Ovog, ovog, ovog treba ubiti. Gde? A te je dark, pa staro, pa staro, pa staro, pa staro. Ovaj će mi skoći, pa tu van, tu van, tu van dobijaš. Ne seri, naj! Ubio me, sjedim! Ne seri, brate. Nije bez vat ubio, olino si lika bez... Ne pričam. Nisam mogo, druže! Jes nakče, ali nije treba olinjati. Gdješ olinjati Njemca? A jebem ti, second life s Njemcima više jebeni. A ne pričaš ništa, brate, da si low. A brate, bio sam dva srca i geplo sam, brate, i olino sam ga, on imao 4 jebote, i ubio me s 2. Ništa mu nisam skidao jebeno. Govoriš da treba, nemao nikad olinjati tako. Sa šta naš sola? A healao sam se, brate, 30 gaplao sam, pa nemojte srati više. Nisam healao, na kraju nemoj srati. A na kraju sam se healao jednom i olinoga. Kalex. Nisam trebao, trebao sam još jednom da se healam i da gubim. Ti si bez jedni bez teama, Flashy. Ajde, idite svi kod Flashy na stream, brate, ono... Sam se bez teama, ej jebi. Rejta, hejde. Samo da vidim koji ti je link. Hvala sam na TS. A me, ja ću sada svi fight. Znači idite svi kod flashe, sad ću samo da uzmem link, ovaj... Samo ovako u koren, mali render, gdje sam se neće me vidjeti, brat. Ma uleti ba u neki fight, bolite kurac, iskreno. Kad vidiš, a ja što reći ko je lovi to. E, idite kod flashe svi, znači svi kod flashe, ja. Buraz. Bukvalno svi se fightaju. Evo imaš na northeastu. Reberion i Dado protiv Bode Genga i ovoga legit Blux. Krosi s nekim. Ne, ajde, ne Reberion i Bode Genga i Dado. Ovi će me fightat, brate. Dao, a nismo i fightali na... Kako si jadni, Alan. Oaj, na borderovi nismo fightali. Eto, Kalo ima target od mene, saki, od mene saki game up tubio sad. Jesam, došao sam s ovim... A ovo Bonja te udara, lol. Jebim ja njemu mater, eto. A nema šakse što. Eh, sad načako. Bode Gang i Bonja imaju svaki game target, dobro. Kako seru, jebim mi mater, glupo. Neće vinati. Solo je neko, alu! Ko? Still a... Fumble. Fumble solo, fumble solo, fumble solo! Gdje, gdje? Fumble, musti go fumble. Recimo. Team sa flash game. Gdje je, samo mi reći. Vidiš to svi idu na njeg. Kikala me za spam, idi u piču. Gdje je? Ne znam. Kikala me za spam. Ti se mene fokusuju. Idi. Korde, pita se da je korde. A ne mogu. Vidiš li gdje sam, brat? Gdje je on? Nek bude korner neki, idem vidiš. No je. Šta ne je, Jasmine? Ne mogu ja... Ne zna da hod ovaj... A on, ja njemu govorim. A jesu jadni. Be mater Davidu, eto takih su. Umro sam retarde da... Mesegare Berijan. Ne mogu ni dropat stvari, haa. Aj, kako ću ga... Joj, ću targetat ovoga Berijan, ajte ja ti sad... Kako ću da ga targetujem svaki UHC, jebaću. Fukle boost. Ljudi, ti njih tankaš, znaš kako. Bonja ima target. Imaju obojice. Dobro, hoće li još kao target?
Beži! No ne samo ću mi više god, brate, i to je to. I da imalo drejna, met. Kako im je ve matro, bojci. Kako ima žiranga? To sam gledo. Stavi sve u backpack, stavi fire u backpack. P, pa je. I sve sam stavio u backpack, nemam nič, nemam svoda sada. Imam sharp 3 neki, eno, pućem nešto. GG. Vis pama, GG. Rebellion, GG. Okej, and joj... To gleda! And joj, target, every... Ti koji ste na streamu, ostavite sub na kanal. Bane ga sa TeamSpeak-a, dođe si bolestan. 97 gleda, brat. Ključite notifikaciju... Svi se subajte na flash-ja. Stavio sam u backpack i sharp 4 fire, i sharp 3 fire 1. Svi se subscribe-ujte, upalite zvonce ako hoćete da budete obavješteni svaki stream. Znači, ja vam skunim, ja bonžu targetujem sljedeći gdje. Ne veze, ja targetujem bonžu. Koji je taj bonža, brat? Pareberion, Dark X. Ne bi... Ljubomira, brate, hoću. Kad igrao, hoću. Ne zahodat Rebellion, trebalo je njih da fajtima. Napisao da je flash, naravno da bi ga vam i van kad je solo. Tu van kad je solo i beži ko kancer najveći. Trebalo je njih da fajtamo, Majde. Trebalo je njih da fajtamo. Njih bi, glavu bi mu otkinuo da sam se fajtio s Rebellionom, eto boga mi. Pa ne znamo, čuti, Luša je streamao, eto u 9 bi trebao, ako bog, gde u 9 streamuje. Jebe mi mater obojici. Ti imam došao stavljen kod vas. Smrlju u randomusku. Kako će ići GG u chatu, samo da umru. Ko je to rekao? Šta seraš? Šta serao je komatex? Ne, ti si kviko, brate, Benny Harry. Nisam kviko, imao sam 5 gaplova, glup si. Opet si mogao iskoristiti to. Duže, gledaj mi stream, eto, bogati. Ja nisam ugasio stream. Slušaj, mogu moj da, ako budeš aktivan, možeš... Idite svi kod flash-a, ajde.